Srpskog i evropskog fudbala, zvezda naš, već sam neki orator ovako, ali sam napisao čisto da vas pozdravim, jer ne bih mogao da pričam, 10 godina od osnivanja fudbalskog kluba Njegoša. Kluba. Zahvaljujući njemu, decenijama naši pioniri i omladina imaju žovanje. Sigurno doprinosimo neutralisanju negativnih pojava u odrastanju mladi, kao što je nasilje. Ovo je sve moj proizvod. Poručim da kasim i kline vaše tamo, da vaše znači 10 godina sa gradom. E, a ovo su nam napravile naše dame, kako su me zovu, žene, žena, je tako, koje su nam vrlo drage. I one su ja im pričao se doći Crvena zvezda sa našim gostima, sa legendama. I ovaj kažu šta mogu da učinite, šta god napravite, nema će biti da. I oni su nešto napravili ovako, pa ovo da imate iza vas. Ovo sam ovako za Dragana Đajića. Ovo je za našeg Zvezdana. Samo ne znam, Zvezdana je malo veći broj za... Nije bitno. I jednu majicu za našeg trenera koji je donio titul prošle godine, posle koliko godina, ne znam, tako. Svakako neće dobiti, Zlatko, svakako neće dobiti. Hajde, istorija, znači. Hvala vam najljepše. A ja ću zamoliti. E, ili je dan. Još jedno. Mnogo sam 40 godina, to moram da iskoristim, jer ne vidim za sve neki 40. Ne zbog vas, nego zbog mene. Thank you.